Ja stvarno najviše volim crnke. Da? Od svih. Ja volim one japanke, naš kesu, kosu, naš kosu, kosu. Sve su iste, sve su iste. Pa da, ali su dobre sve, jel da? Jebate. Ej, ono, s tebi na auto, jel je? Je, je. Vidio, stavio pičku u gepek. Pičku u gepek. Čekaj, pička nema takve noge. O jebate. Ko je to? Je li to? My God! Stevo! Stevo! Jebate, to je Stevo! David, call 911. Sve se promijenilo, ništa više nije isto, ništa nije kao što je prije bilo. Svi su otišli, nemaj, smrti su, neće se vratiti, ne uvoljeti. Ja ne vidim smisao više, ja ne vidim bez njih smisla. Ne vidim ni ja, ovo ljeto je stvarno kurcu, mislim, koltovi su bili odlični, ali inače, nema smisla bez njih. Čak i Boris, mi ne znamo gdje je Boris, on je nestao, on je možda isto mrtav, ko zna. Ja ga baš nisam volio inače, ali jebi ga. Što misliš, je on možda bio peder? Pa to je sigurno. Šta ćemo raditi sad, šta ja ne znam šta da radimo, ja ne znam. Čekamo. Ja znam. Druže su crvene, trava je zeleno, Bog te jebo, lijepo si kao nebo. David, niko mi nikada tako nešto lijepo nije rekao. Daj sad, uzmi me, uzmi me, tu sam, tu sam. Legnimo se negdje ljubavi, pa ćemo onda. Daj, nema me tako zajebavati, jebo te, idemo. Hoću te. Oh, David. Hoću te. Čekaj, čekaj, idem piškati. Za minutu se vratim. Vratim se za minuticu. Krok, Raul je. E, čuš da je David mi se ne javlja. Ajde, dođi ovdje, tu sam, kod kaktusa. Ajde. Ti! To si bio ti! Cijelo ovo vrijeme živio sam u laži. Mislio sam da si mi prijatelj. Ubio si mi sve prijatelje, sad si došao po mene, e pa nećeš! Krumpirčića, jeli malo se hvatali za njene krumpirčića, razumiješ? To! Pano, dugo, baš smo bili povezani, onda mi jednostavno stava otišlo u Ameriku. U Americu kažeš, a? Rek sam Americu. Šta ćemo mi raditi? Šta ćemo djecu da fakat grozi? Mislim, kolo tu se bude dobro. Pičku materinu, to je Števo! David, kol! Števo! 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 Cijelo ovo vrijeme živio sam u laži.
Mislio sam da sam prijatelj.